Možemo da počnemo. Radio Rulet. I da, kao što smo obećali, zavrtimo ovaj rulet. Jeste. Slovo M. Slovo M? M. Ajde, dobro, neka bude slovo M. Jel imamo nekog na vezi? Halo, Imamo, dobro kako jutro. Ne, dobro jutro. Dobro jutro, Branislav ovdje. Branislava, odakle zoveš? Iz Dobanovac. Izvini što ja na ti. Nema već dopušten. Dobanovac. Petlja Dobanovačka funkcioniše. Jesi spreman, jesi skoncentrisan, se probudio? Može, samo udri. Na slovo M, zapamti, slovo M. Idemo. Okay. Sad. Srpski junak, Kraljević. Marko. Sve na svetu rodila je. Majka. Južni sused Srbije. Dalje. Južno voće, na M. Mango. Testenina, drugačije, vrsta. Makaroni. Prirodni zemljin satelit. Mesec. Telefon, ali nije fiksni. Mobil. Bravo. Bravo, care, uspeo. Care, kako nisi znao ko je južni sused Srbije? Nisam ni razumeo pitanje uopšte. Pa ko je južni sused Srbije? Južni sused Srbije. Koja je zemlja? Makedonija. Pa viš da znaš, ne, osjetilo se da znaš, ali dobro, ti si ipak iz Dobanovaca, imaš direktnu vezu za Kopaonik. S kim ćeš na Kopaonik? Pa vjerojatno se devojčica. A pa lepo. Ček, devojčicom? Pa dobro. Tako se kaže, tako njoj tepa, bre. Ili tepaš ili to još uvijek nije ozbiljno? Pa tepa. A koliko ste zajedno već? Pa ima 2,5 godine? Da. Što zavlačiš devojku, bre? Ona mene zove. A ona tebe? Dobro. To u redu. Dobro, moram da ti pokažem. jeste negde već bili zajedno tako dan, 2, 3, 5? Nismo. Prvi put? Pa znaš da je to ozbiljan test, čovječe. Moraš da poneseš i pidžamu. Ako bude bilo zima, morat ću. Moraš topliju neku pidžamicu i sve, onako da se pokažeš kako si ti baš čovjek formiran. Znaš šta, ne moraš baš dugačke gaće. Nemoj se, ne moraju ali tu se dosta stvari pokaže. Valjda će biti toplo tamo gore, bez obzira što to nije. Ma vama će biti toplo, to trebate sami da se pobrinete. Imate i spa i wellness. Imate i spa, znaš. Polupansion je u pitanju, imate i spa. Kupaće gaće obavezno da poneseš. Da. To. Budi još malo na vezi I da lepo se provedite. Ostaješ podatke, stvarno uživajte. Popodne kod Eki je ponovo u 4:10. Tako je, nova tura, nova garnitura. I nova avantura, da. Radio